Hold up. Ovo je ostava za sportske rekvizite, za lopce, pogledajte čak i ovo. A tamo je sportska sala u koju ne mogu da uđem sad da se penjem, a raspitat ćemo se gde je ključ. Evo jedna cev koja ima neku cenu. Možda ovaj korov je zaštita umjesto onih što čuvaju javni red i mir, security. Ovi bar ne naplaćaju. Evo, pogledajte. A ovo je škola. Ovo je poznata škola u Crnokrštu. A slučajno se zove 25. maj. 25. maj. Evo, moj drugar kaže, zvala se 25. maj. Živo, drug Tito. Kroz pustinju i prašom. Hendrik Sienkiewicz. Evo, gledajte. Škola. Ovo nisu mogli pristup nezaposlenima. Nije dozvoljeno. Ne bih da ulazim sad tu. A ovo je izvođač radova na koridoru. Kupio i tako je ostao. Ovdje sam ulazio. Hajde samo kratko, da ne ostanem duže. Gledajte kako je to lepo sređeno. Rubalo. Da li je ovo neka dokumentacija? Rubalo, rubalo. Gledajte ljudi šta ovdje ima. Rubalo. Evo. Rubalo. Vrata. To su bila učionica. Ovo je bila kancelarija, sigurno. I ovo su bila učionica, evo ga Rubalo znak. Epote. Aha. Eto, ovo ljudi. Beskućnici nemaju gde. Beskućnici nemaju gde. Eto, to je to. Moja ideja da se neko hoće pravi biznis zainteresuje i da uzme ovo, da napravi motel, hotel, restoran, jagnjetina, prasetina, od svega pomalo. Zahvaljujem se mom drugu na ovoj temi.